I pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo orati, tanjurati i sijat. Nadam se da ćemo stići. Sad možda se vi pitate, pa Petre, gdje je nesto traktor i prikovac? Sve ću vam objasniti. Išao sam sad jučer, htio sam snimiti video, prvo sam išao popraviti traktor i prikovacu. Ja popravim i slučajno prodam. I onda sam kupio malo jeftiniju prikovacu, koja je ova. Vidite, lijepa prikovaca sve. Ali traktor malo bolji i skuplji, a onaj sam prodao za 800, a to je, nije nešto posebno, ali jeftin je bio. To je Kia. Danas idemo, znači, da oramo. Ja sam tu nešto slučajno izorao. Ja sam već sve spremio. I moramo oprati ovo, kombajn. To kad budemo kosili i kad bude micao kombajn, odmah ću igrati ga oprati. I naravno sve ćemo oprati kad završimo nešto raditi. Mi idemo, vi uživajte, ja ću sad uključiti zvuk. A čao, upite like i subscribe. Dobrodošli u Vlogmas 30. Dobre pali. Nismo bacali gnojivo, ali ovaj put nećemo bacati gnojivo. Ove godine, ne znam, ne stignemo toliko, moramo isijati sve. Upite like. Još ovaj plug malo, tako da će nam dugo trebati. Ne vuče nešto baš jako. Možda bolje onaj traktor, ali ne vjerujem. Ovako krug, pa bit će teško. Ja mislim da ćemo danas stići samo orati. Tanjurati ne znam, jer moramo tanjurati i sijati opa 2 njive, a samo ovo moramo izorati i stanjurati, ovo je spremno.
u sljedećem videu, mislim kad napravimo tanjuranje i sijanje, kupit ćemo kosilicu, pokosit ćemo ovo i onda ćemo, kad kupimo kosilicu, ne znam da li ćemo uopće kupiti tu kosilicu, nema se para baš. Prvo ćemo kupiti prikolicu za šumu. I kupiti neku malu šumicu i pilu. Ići ćemo pilu i drva da malo zaradimo i onda ćemo tek sređivati farmu. Sad se nema para baš da se sređiva, pa to ćemo pustiti za kasnije kad budemo došli više para. Ovo je tek 3. epizoda. Krećemo od ničeg. Imamo strojeve. Imamo 13.000. Znači baš od ničeg krećemo. Tako da baš je zeznuto. Gledao sam neke serijale, krenuli su sa traktorom i prikolicom i ono već imao njivu i sve. A ja sam krenuo sa njivom, sa traktorom, sa prikolicom, sa sijačicom, sa svime. Tako da mi je mnogo lakše. Tako da imamo 13.000. 13.000. Pišite u komentare da li želite da long drive. Uživajte.
Da li želite neki novi serijal, tako neki Farming Simulator 22, neka nova mapa. Ako želite možete napisati koju, ako znate neku dobru. Zeznuto mi igra na tipkovnici jako, jer se volan baš ne vraća sam brzo i onda mi zezne. Crko nam je traktor. Šta? Čekat ću. Ja tak i ja. O, čekajte. Šta? Servis je mali, ali traktor je dobar, to sam odopogao. Ja ništa ne radim ljudi iskreno. Upavi, ja ništa ne radim ljudi iskreno, znači ništa. Ugasio nam se traktor, ne znam zašto. Pošto ja nemam baš strpljenja, idemo potanjurati, ovo drugo ćemo stanjurati. Je malo žurimo, znate. Sad možda neće biti video Farming Simulator malo duže vrijeme, ja neke probleme pa znate. Tako da želim napraviti čim više. Idemo s drugim traktorom, ovo je nešto... Ovo je malo zez. To ćemo pustiti tu. To ćemo pustiti tu, pa ćemo poslije vratiti taj plug. Ne, vratit ćemo ga tamo. Idemo malo s drugim traktorom. Ne mora se uvijek biti na istom mjestu, tako da malo razdanjimo sve. Znate, da bude to lijepo. Znam se. Dobro je da sve na svom mjestu, ali ajde malo. Jao ljudi. Nek malo bude tako. Nek bude tu plug, možda ćemo napraviti još neku njivu. Mi. Negdje na malom našem zemljištu. A nemam iskreno di. Možda bude malo proširio njivu. Ali to poslije tek. Tek poslije.
to proširenje, to će možda biti poslije. Pa možda i uskoro pristać sijemo. Pa ćemo ono malo proširiti njivu, vidjet ćemo. Možda u drugoj epizodi malo proširimo. Uživajte. Ovo sve je zbito, znači ovaj plug, tanjujače, sijačice, sve skoro sve je zbito. Meni je traktor dobar, nije zbito bitno, ali kad zakačimo ovo, to se tako spusti, znači da je to pokvareno ko... Lupite like i subscribe. Odo mi uši. Treba zaposliti nekoga. Da zaposli nekog. Mi smo nekog zaposlili, neko ne radi. Malo ću otići para, ali okej, ajde. Za početak sam, ali ne bi pio i ova drva, jer baš lijepo hlad imam i sve. Idemo uzeti asipač i bacit ćemo sada, pa dobro ima tanjura, ali prvo želim malo vidjeti zemljište. Možda kupimo neko zemljište. Evo ovo od iza. Evo ovo na primjer. $10,000. Pa čekajte, pa imam tu još neku njivu. Pa ljudi moji, pa ja nisam znao da imam još jednu njivu. Pa ljudi, ovo je moja njiva. Aha, ovo je moja njiva. Kako sam se razočarala. Pa imam i ovu njivu, šta ćemo s tom njivom, niš? Da prodamo, najbolje. A šta ja znam šta ću s tim prodati? Kupit onu tamo 10,000 i tamo ćemo nešto zagraditi, pokositi. Znam se, to ćemo doći sad potanjurati. Kad ovaj završi, ono ćemo tu doći. Ja. Idemo na brzinu, baci gnojivo na onu njivu, tako da možda malo bolje bude, a sad moramo se požuriti, nekte ga to. Ovo će sve potanjurati. I što? Još jedva upali to. Ajde, uživajte. Kako me baca. Baš me ovaj nervira, ovaj traktor sa tim volanom.
Ono 42. I to je to od ovog videa. A daj, taj traktor. Još ga malo diza. Baš i ja sad ako uletim u kanal. I to je to. Opa! Pop. Idemo to baciti pa gas. Dobro, ne baš tako, kon... Powerhouse. Baca... Samo jedan put moram proći. Kje mala njiva. To je za velike njive, sam mogu kupit neki manji. Ej, ljudi, znate vi šta treba? Treba ovo sve prodat. Ove jake i kupiti manje za manje pare si u plus. Šta će mi jako? I toga još ima puno posla, moja to napraviti. Još to malo da što preduge. Ova njiva mislim da je već gotova sa svime. Je, ova njiva već sve je spremno. Idemo na onu drugu malenu. Što nisam ni znao da imam. Tek sad sam saznao da imam onu njivu. Prije kad sam igrao tu mapu na PlayStationu nikad nisam znao da imam tu njivu. Sam mislio to, nikad nisam išao ovim putem. Nisam ni znao da imam to, znate. Mi se sakrila njiva. Šta je znam, mislio da je to dvorište. Evo malo obnoviti to dvorište, gledamo ga da se raspala sva. Sve možeš popraviti. Ne isplati mi se neka ova njiva. Jer, vidite, sad mi je samo uzela gnojivo. Šta, možda to gnojivo košta, možda mi ono uzeo sad 100 eura. I plus sad poslije benzin, šta ja to moram potanjurat, posijat sjeme, a možda ja nemam baš toliko para da se zna. Više ću potrošiti ovo njive, ću dobiti možda 100 eura. Znate, ne isplati se taj njiva niš. Ali ajde, krećemo od malog do najvećeg. Tako da mi sve dođe dobro. Da kupim ovu njivu isto. Ovo košta. Treba nam njive. Znači treba je. Možda brzo smo krenuli u akciju. 4000, ja? Hoćemo. Malo ćemo. Ajde. Evo. Evo, ne isplati mi se baš 4000. 4000 ja budala. Snijem još više za tanjuret. Moram tanjuret pa off. Ja. Kakav kaos. Ali dobro. Ova njiva možda će mi dat. Gdje ću ja to ući, kako ću ja to raditi. Ova njiva će mi možda dat. Pa 200. Ova njiva će mi možda dat 200. Možda i više. Ali isto, sad mi je uzela 2%. Znači, 100 eura, poslije dok ja stanjujem, onda mi benzin još možda 50 eura se skupa, još na sjeme 50. Šta ću ja dobit 100? Ja sam dobra u matematici.
To nećemo koristiti više do 2 godine. Vidim, to je to zapravo od ovog videa. Idem sad, kad završim na brzinu istanjujati onu njivu i ovu njivu. U drugom videu možemo sijati. Ajde, zdravo. Samo video ovo ima sjeme, znate. Nikad nisam niti digu malo u stoji. Nikad pomako nisam. Šta će mi? Vidi, sijat ćemo. Tu. Samo da vidim. Nešto me trebamo. Sijat ćemo od tu. Tu se siju maje. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Treba smo danas žurili sve napraviti. Ali svejedno. Napravit ćemo sad sve to. Sljedećem videu kupamo kosilicu. Gdje je štala? Spava mi se, ljudi, znate vi koliko sam? Sada mi je 10:52. Znači ja umoran. Znači to je to. Traktor ćemo parkirati tu, tako. Nek bude malo van, neka čini. Barba dobra. To je to. Zdravo, ljudi.